Govoreći o drugima, uvek upadamo u zamku da na kraju to bude ispoved o sebi. Kako god, teško je reći bilo šta o nekom van granice ličnog. Mira i ja smo puno radili zajedno, dosta i drugovali. Priču o tom radu glumci neminovno prepuštaju drugima, kritičarima, publici, da nas dižu u nebesa, šalju u amatere, vraćaju tamo odakle smo došli. Dragi gledaci, dođite nam opet. Ako ne umremo u garderobi za pola sata, smejaćete nam se sutra ponovo. Šta biste želeli, milorde, da vam spremimo za sutra? Imamo jednu divnu bajku o izneverenoj ljubavi. Hoćete li to ili Lirov monolog nad mrtvom Kordelijom? Možda bi mogli i neku recitaciju da vam izdeklamujemo. Samo kažite, gospodaru. Ne ustručavajte se, pa mi smo glumci. Nama je sve to i ljubav, i mržnja, i bol, i strah. Znate, to vam je sve kod nas. Ništa nije pravo. I ništa nas ne boli. Evo, mač se uvlači u srce, a srce tu ništa. Tako su i suze. I patnja. Prazne, zar ne, gospod? Suze su lična stvar. Prva suza ovde na ovoj sceni sa njom, Mirom Furlan, suza sviju nas na početku našeg rođenog rata. Bila je to premijera naših iluzija, naših pozorišnih iluzija. A ubrzo potom je usledila i suza zbog raspršenih naših životnih iluzija. Mira je morala da ode. Suze zajedno ovde sa njom na sceni, suze cele sale našeg voljenog pozorišta, čijim imenom nismo prestali da se dičimo i posle sopstvenih umiranja pod ovim krovom. Nekoliko godina kasnije smo tamo daleko zajedno pustili i suzu zbog novog susreta, ali i naših izmenjenih života. Eto, kao da nam nije bilo suđeno da osušimo obraze. Mira nije dozvolila. Mira Furlan je bila plave krvi. I na sceni i van scene. I kad bi i briljirala u ulozi neke prostakuše, plemkinja u njoj je potkazivala. Nije je mogla uniziti ni jedna uloga, ni jedna životna situacija. Osme. Idemo dalje. Plemkinja. Posle tog osmeha i najveći krivokletnici su mogli da osete samo stid. Mislim da se i smrt postidi.